Oženiću celo selo. Rukave ću da zasučem, a novi kantar razmučem. Ispunit ću tajne želje, udarit ću na vese. Oženit ću pisina, prijatelja druga me. Pominjat će svako me, kad u selo stigaše. Oženit ću celo selo, makar mi preselo. Dobit ću stanu lado, kumovat ću vrlo rado. Oženit ću celo selo, makar mi preselo. Dobit ću stanu lado, kumovat ću vrlo rado. U blizini ovih sela nekada je bila granica između Otomanskog carstva i Srbije. Odavde je praktično počinjala i Evropa. Ovi prostori su svedok burnih događaja u istoriji Balkana. Nek se lepe žene sjate da prikažem kanila, svoja srca neko tvore učinje mi... Ja sam Mile, nekada šampion u bodybuildingu, sada sam dimničar u penzi, ljudima donosim sreću, činim uslugu i tako. Omladina ne zna šta je reč romantika, oni misle romantika to si na mesec. Ne znam ljudi šta je romantika, ja znam šta je romantika. A šta misli ti da pokušamo te momke da ubedimo da svako se... Da se predstavi, da neki DVD, neku spotić, nešto, da se ima, pa da na nekom mestu u gradu da pustimo te... Mi možemo da pokušamo da ubedimo neke, ali možda se to nekima neće sviđa. Pa dobro. Če kažu, na što vi je volno? Dobro, ako hoće da se ženi nešto, mora da preduzme, ne može da čeka kod kuće da ga neko da ga nađe, da ga iskopa, lupi. Mora da izađemo iz pećine. Celo selo, makar mi preselo.